Ciao. Ciao. Bambino, ho appena iniziato a fare sì, di Anca, best fly. Hai voglia di conoscere il podresco? Svi smo dobro, ne vuoi da brineš do nas? Čede, tu, us. Nema potrebe to što radiš, što plačeš. Neću suzu više da vidim, jer 24 sata te pratim. Znači, četiri kamere su ovdje. Samo, ljubim te i da mi najviše. Da si čuo što te rekla mama? E, ja ti kažem, ti si tate Spartanac. I pustite tamo što laje okolo vaše moje ruke. Znači, ne interesujete šta drugi pričaju, ti si sama i najjači si. Zamisli da sam ja tu sam, ja bih se pojao. Tako i ti treba da ih pojedeš. To što oni pričaju, izmišljaju i ovom, a to te ne interesuje. Či imaš podršku cele familije, Džumanđi je tu po cijel dan, vodi ga na pecanje, bio je na Golubcu pregi nam, vadio sam ga iz vode, samo da znaš. Ovo je tu pođe, nije teo da ide, ali smo šta ostali? Ništa. Ništa. Ali nema da se uvati smo. Kad ti dođeš u ovaj svi na brod, idemo žurka. I prekinješ se nervira zbog gluposti, da čovječ. Hej, ajde si djeci nešto povedi. Ćao, Joco. Nemoj ništa da brineš. Sve je kao što smo se dogovorili. Znači, zapamti, seti se svega što smo se dogovorili. Sve je tako. Nemoj da plačeš i svi te čekamo i svi te volimo. I nadamo se da ćeš ostati do kraja. Sveko moja sreća nova godina, da smo živo i zdravo i bezbran voze, nemoj da plaćeš, ovdje smo svi dobro, svi te volimo i gledamo, budi srećna i idemo na pobjede. Joki, želim sve najlepše i najbolje novoj godini, da budiš još jača, srećnija, to zaslužuješ i do pobjede, volimo ti ljubav. Evo i od mene srećna nova godina, Joks, želim ti puno zdravlja i živaca. Znamo da je teško, ali ti ćeš to izdržati, jesi jaka i čekamo te Luka i ja da idemo na nargilu. Ma kakve nargile, nije nargile, idemo od devoče. I bez nervoze, bez, znači, ne interesuje ću moći. Znači, evo sjedimo ovdje, gledamo po 24 sata. Stanje, ovo mi ne izbije iz kuće, čovječ. Svi te pozdravljaju, Luka, Luka, sa nama. Tamo on žive opet. Nije te ostavljaju. Znači, ludnica. Ti se te pozdravila puno. I Vujke te pozdravlja. Deda Rajko me polomio, Deda Rajko me polomio, Baba Joka, Ljubica Rade, svi, kompot. Svi, svi, svi. Dugarice tvoje, svi živ, da ne idi, ljudec. Znači, uopšte ne slušaj tamo što te pričaju. To su brine goloze, to su igre, bre, gluposti. Znači, budi jaka i polomi ga, tako želimo. Na mamu da budeš jaka. Na to su pametni. Ajde, moja, ljubimo te puno. Ćao, sreća.